Dobro veče i dobrodošli na još jednu tribinu organizacije Kulturnog centra Novi Sad. Moje ime je Predrag Filipović, kraj mene je Željko Vinjac i danas ćemo pričati o umetnosti na internetu. Da bismo razumeli pojam umetnosti na internetu, prvenstveno je potrebno da razumemo samu umetnost. Kao što svi znamo, verovatno postoji dve vrste umetnosti. Jedna je primenjena umetnost, a druga je umetnost radi umetnosti, odnosno larporlatizam, takozvani ili ti umetnost radi nekog ličnog izražaja. E sad, kad je u pitanju umetnost radi ličnog izražaja, ona se na internetu nalazi, i ne samo na internetu, nego inače u životu u raznim formama. Međutim, na internetu je najčešće u formi, recimo u literarnoj formi, a to su blogovi. Blog kao literarna vrsta umetnosti je počeo da se primenjuje još davnih dana samom pojavom platformi za pisanje blogova, kao što su bili Blogger, kao što su bili WordPress i tako dalje. Međutim, nisu ni oni prvi sami po sebi počeli, nego su to prosto bili ljudi koji su imali šta da napišu i otvarali svoje sajtove upravo u tu svrhu. Međutim, Kad se tiče vizualnih umetnosti i muzike i filma i tako dalje, znači tih multimedijalnih umetnosti, imamo YouTube kao jedan najveći medij koji je, da kažem, sveobuhvatan u tom nekom smislu, odnosno tu se nalazi pretežno video materijal, ređe samo muzika, ovo je uz neku sliku, jel da? Ali ovo poenta je da YouTube dozvoljava, odnosno omogućava umetnicima raznih vrsta da postave svoj video materijal i da svoju umetnost kroz neki video tutorial ili kroz neki proces proizvodnje prikažu. E sad, van interneta naravno postoje tu i razni skulptori, razni slikari, ljudi koji se bave tradicionalnom vrstom umetnosti, koji su mahom manje prisutni na internetu, ali to ne znači da su samim tim i manje vredni. Samo prosto medij koji im je poznat nije toliko prisutan na globalnom mediju kao što je internet. Kad kažem medij koji je njima poznat, mislim na medij kojim oni stvaraju svoju umetnost, a to su glina, uljane boje i tako dalje. Sad imamo, kao što sam rekao na početku, dve vrste umetnosti, jedna je primenjena i druga je neki lični izražaj. Moramo to napraviti jednu bitnu razliku. Primenjena umetnost je umetnost po zadatku, tako reći. Odnosno, to su razne vrste dizajna, dizajn logotipa, dizajn websajta, dizajn tema za WordPress, recimo. Zatim, primenjena umetnost isto se može naći u, recimo, internet igrama, kompjuterskim igrama, društvenim igrama, to su uglavnom ilustracije ili isto tako literarna umetnost gde ljudi koji pišu zapravo objašnjavaju, odnosno pišu o tome kako se ta igra igra, kako... Scenariju. Da, scenariju neki ili tako nešto. I treća stvar, imamo muziku kao primenjenu umetnost koja je pojavom freelancerskih sajtova postala sve prisutnija na internetu. Imam prijatelja koji se vrlo uspešno bavi primenjenom muzikom, komponuje muziku za kompjuterske igre. Čak prvi posao je dobio zahvaljujući jednom poslu koju sam ja dobio, pa sam ga, tako da kažem, provukao u te vode. Komponovao je prateću muziku za društvenu igru, na primjer. Video kao sama, kao posebna umetnost, takozvana, to beše sedma umetnost, ako se ne varam, film. Filmografija, odnosno kinematografija, je sama po sebi onako jedna multimedijalna umetnost. I to sad ide u neke nove dubine pojavom ovih kamerica što snimaju okruženje u 360 stepeni i
virtualne realnosti i proširene realnosti i tako dalje. Prosto, nedavno sam video, recimo, Lufthansa, aviokompanija. Oni su zaposlili 3D modelara da im napravi 3D prostor, tako da kad se neko šeta na aerodromu Lufthansa sa ovim VR naočarima na licu, prođe kroz određena vrata i kad prođe kroz ta vrata, nađe se u nekom gradu. Da li je to London, da li je to Minhen, da li je to Lisabon, ne znam, video sam nekoliko takvih gradova. I vrlo je bilo zanimljivo videti tako nešto. Najnovija stvar su recimo te virtualne ture po hotelima, po smeštajima, za iznajmljivanje i tako dalje. Naime, kako se virtualne ture rade, stvar je vrlo jednostavna. Kamerica koja hvata 360 stepeni se postavi u sredinu sobe i između dve sobe postoji samo na jedan klik da može da se prođe i unutar te same sobe možete videti kompletno svoje okruženje u zavisnosti od toga šta vam je bitno. Kad je u pitanju sublimirana umetnost, odnosno neki lični izražaj i umetnost koja nije primenjena, na internetu, kao što sam rekao, ima je najviše u formi bloga. Odnosno, ljudi koji pišu blogove ili snimaju vlogove, odnosno video blogove, oni su prosto određena grupa umetnika koji imaju šta da kažu i imaju svoj način kako to da predstave drugima. Sad, primetili ste verovatno da YouTube kao novi medij, mislim, nije nov, u stvari, YouTube postoje nekih pa blizu 20 godina. Skoro da. Da, ali poslednje vreme pojavom monetizacije na YouTube-u mnogi YouTuberi su počeli da zarađuju ozbiljno fine plate snimajući vlogove. Sad, ti vlogovi ne moraju biti niti Bog zna koliko kvalitetni, niti ne znam nije šta, ali prosto se ljudi kače za nečiju harizmu, odnosno ako je neko zanimljiv kao ličnost, ako ima zanimljive komentare, čak nije ni to u pitanju, ljudi se kače i na gluposti, da budemo realni, ali opet i umetnost je i to. Znati ispasti budala pred kamerom, a opet nemati neki problem s time. Tako da to su neke dve stvari, dve vrste umetnosti koje se nalaze i u našem svakodnevnom okruženju kao i na internetu. E sad, da se vratim malo na materijalnu umetnost, odnosno ne digitalnu umetnost, da se tako izrazim. Naime, što se tiče nedigitalne umetnosti, većinom ćete primetiti takozvanu frazu struggling artist, odnosno umetnik koji se muči, ili stvaralac koji se muči. Imaju te kao te dve fraze koje se vrlo često spominju na internetu. Šta je u pitanju? Umetnici koji su na ili koriste stare medije u smislu fizičkih medija, kao što sam rekao, ulje na platnu, glina, ova ili ona i tako dalje, oni uglavnom imaju neki problem, ako se i tako može nazvati, sa ličnom prodajom prosto. Znači, to nisu ljudi koji su prodavci, koji su magovi marketinga, nego su prosto ljudi koji stvaraju umetnost za sebe i njima je bitno da nešto stvore, a sad da li će se to prodati, to je manje bitno. Međutim, zahvaljujući pojavama nekih platformi na internetu, kao što je recimo Etsy ili Shopify ili slične prodavnice sličnog tipa, ima i WooCommerce koji je isto plugin za WordPress, zahvaljujući takvim platformama zapravo i umetnici koji se bave klasičnom umetnošću zapravo mogu nešto da zarade, ali opet je pitanje toga
koliko su aktivni na društvenim mrežama, koliko je ispoljeno, koliko je njihova umetnost ispoljena, koliko ljudi ih prati i tako dalje i tako dalje. Malo pre smo razgovarali sa jednom prijateljicom koja konkretno radi sa fotografima. I sada, što se tiče fotografske umetnosti, u proteklih godinu dana Google je dosta promenio što se tiče tantijema koje fotografi dobijaju. I sada, tu je došlo do raznih problema, tipa da dobijaju mnogo manji procenat od prodaje jedne fotografije, do toga da ne mogu ni da dođu do izražaja. I poenta u tome da ako neko želi da se bavi fotografijom, postoje dva moguće puta. Jedna je da se bavi u potpuno komercijalnom fotografijom i da razvija svoj brend u tom smislu, druga je da se bavi nekom fotografijom koja spada pod lepu umetnost i da razvija svoj lični brend u tom smislu. E sad, što se tiče komercijalne fotografije, ni jedan ni drugi put nije lako, da se razumemo. Ali komercijalna fotografija ima svoj recept. Postaviš svoju fotografiju koja se traži na tržištu, ispišeš ključne reči i čekaš da te neko nađe. Prosto je tako i pritom, kao i svaki algoritam sajta na kome se nalaze umetnice, na kome se nalaze ljudi koji nešto kreiraju, algoritam voli kad ste redovni. Tako da, ja znam mnoge fotografe koji se bave takozvanom tom stock fotografijom, koja je komercijalna fotografija i koji, ja mislim da na dnevnom nivou uploaduju desetine fotografija. Ne bi li se zapravo ovajdili od prodaje možda 5% od toga. Znači, to je, recimo, ako se na dva dana 100 fotografija postavi na neki sajt, 5 fotografija će biti isplativo. Sa druge strane, da, spominjao sam fotografiju kao lepu umetnost. Lepe umetnosti generalno su sad trenutno jedna vrlo potisnuta tema. Ima ih, ne kažem da ih nema, ali je znatno teže naći neku svoju nišu u tome i naći način da se probijete u tom svetu. Znači, fotografije, skulpture, slike, šta još ima što se tiče tih lepih umetnosti. Dobro, sad, da skratim priču. Sve što se tiče zaista nekog tog ličnog izražaja kroz lepu umetnost je jako teško probiti, jako teško postaviti na neki određeni nivo na tom globalnom tržištu zvanom internet. Srećom, kao što rekoh malo pre, ljudi, da, prekinut ću se, vratit ću se samo korak unazad, postoji opet dve linije kojima se može ići. Znači, jedna linija su, kad su u pitanju lepe umetnosti, jedna linija su galerije, a druga linija su online prodaja konkretno umetnina. I jedno i drugo ide i jedno i drugo je dug i mukotrpan put. E sad, pitanje je samo ono sa čime se vi bolje osjećate i kako vi smatrate da vaša umetnost treba da bude plasirana. To je otprilike to za sada. Prepustit ću Željku reč malo, pa ću onda da se vratim. Kroz istoriju je umetnost nekako uvek bila sastavni deo ljudske kulture, od pećinskih slika pa preko velikih, velelepnih hramova raznih civilizacija do 20. veka, kada je umetnost ušla u nekakvu abstrakciju i na kraju do pojave interneta. Ono što je specifično za internet jeste da internet ima svoju posebnu
komunikaciju. Iz te komunikacije i doživljaja koji se stiče na internetu, to je jedan poseban svet. Mora se imati u vidu uvek da je to jedan novi svet, poseban svet i da ljudi, bez obzira što iz fizičkog sveta ulaze u taj jedan virtualni svet, da u tom svetu funkcionišu drugačije. U skladu sa tim, na internetu je formirana i drugačija kultura. Znači, ne može se porediti, odnosno može se porediti, ali ne može se uzimati da je istovetna kultura van interneta i na internetu. Na internetu postoje specifični način izražavanja koji ne mogu da se realizuju u realnosti. Recimo, mimovi koji su tipični samo za internet su jedna isključivo kultura interneta. Oni van interneta ne mogu da funkcionišu, niti postoje. Uopšte, ta komunikacija na internetu je izrodila mnoštvo različitih pojava koje utiču na formiranje jedne nove kulture. To je jedna nova globalna kultura koja daje i nekakve umetničke vrednosti. Tako da ono što je Peđa do sada govorio, on je praktično ušao u detaljno objašnjavanje svih tih pojava na internetu, a ono što ja govorim je zapravo uopštena pojava interneta samog kao posebne kulture. Znači, moramo imati u vidu da na internetu postoji posebna komunikacija i da na internetu se formira posebna kultura koja je drugačija od kulture u realnosti. Peđa govorio recimo o blogerima. Blogeri su bili popularni ovde kod nas negde tamo pre 10 godina, sad su sve manje popularni, njihov uticaj je bio zaista velik. U svetu su blogeri i dalje još uvek uticajni, kod nas su sve manje i manje. Na internetu takođe postoji čitav niz drugih umetničkih izražaja, kao što su ti videoklipovi. Ja sam pratio jedno vreme te youtubere, to što kaže Peđa, tu baš ima svašta, ima zaista zanimljivih videoklipova i zaista kvalitetnih. Neki od njih se mogu i proceniti kao i dobro izvedeni umetnički odrađeni klipovi, dok su većina, nažalost, obična glupost. To je naravno moj stav, ne morate se s tim složiti. Nažalost, ta obična glupost je veoma popularna. To je sad stvar te nove internet kulture. Internet kultura koju, recimo, mlađe generacije, koje pripadaju mlađe generacije, ona ne podrazumeva ono što je, recimo, u 20. veku se smatralo kulturom. To je, znači, nešto sasvim novo. To je jedan novi svet i ima neka svoja nova pravila. Tako da, kad pogledate naše te youtubere, to su obično klinci, tako negde od 10 do 20 godina, i oni govore jednim specifičnim jezikom koji je njima razumljiv. Stariji ljudi tu ne vide nikakvu vrednost. Znači, ljudi koji imaju 30 godina, 40, 50, oni ne vide nikakvu vrednost u tim klipovima. To je najobičnije kerebečenje, tamo nešto, nevim pojma šta. Ajde, još ima nekog smisla ako neki od tih youtubera komentariše neku videoigricu, objašnjava kako treba preći nekakve ove nivoje, ali sve ovo ostalo ja zaista ne vidim nikakav kvalitet u tome. Međutim, kad pogledam broj pratilaca tih youtubera koji prelazi, ne znam, 100.000, 200.000 ili milion ili par miliona, onda ja ne mogu da odričem uticaj tog youtubera na savremenu publiku, odnosno na tu mlađu populaciju. Znači, možda je, kad se pojavio internet, društvene mreže, forumi, možda je to nekim ljudima starijim sve delovalo bez veze, ko što sad meni deluju youtuberi, i možda su to neke stvari koje su budućnost, koliko god to nama delovalo neozbiljno ili ozbiljno, to je sasvim zanemarljivo. Ali ono što je specifično za internet jeste to što sam već rekao dva puta i ponovit ću treći put, da se tu formira jedna nova kultura. I da bi se razumela ta nova kultura, mi praktično moramo biti, živeti u tom internetu. Ako van toga pokušamo da shvatimo šta znači nekakav smiley ili nekakav meme, to prosto nema nekakvog smisla. Što se tiče, ovo je sad sasvim druga tema, što se tiče plasiranja umetničkih nekakvih proizvoda konkretnih. Na internetu postoje umetnička dela koja su čisto elektronska. Znači, kad nema struje, ta umetnička dela ne postoje.
ali postoje i ljudi koji se bave proizvodnjom nekakvih stvari koje imaju umetničku vrednost, recimo nekakav nakit ili bilo šta, slika, skulptorsko neko delo, i oni najčešće nisu zainteresovani za tu prodaju. Međutim, ukoliko neko od njih poželi da proda nešto na internetu, ima bezbroj tih platformi na kojima to može da realizuje. Ali da bi uspeo u tome, on praktično mora da angažuje nekoga drugoga ko se bavi internet marketingom. Tako da je sad tu povezano više tih nekih ljudskih delatnosti, oblasti i marketing, i umetnost, i internet, poznavanje rada na internetu. Znači, nije to baš tako prosto. Čovek sam, koliko god da je kvalitetan umetnik, može biti genijalan, a ako pokuša nešto da uradi na internetu, sam neće uraditi ništa zapravo. Znači, njemu je vrednije da ima jednog community menadžera na internetu, nego, ne znam, da je njegova umetnost najcenjenija na svetu. Jer ovaj će mu više stvari odraditi nego bilo kakva fotografija njegova. Tu fotografiju moraš nekako prezentovati na internetu. Znači, ti sad imaš fotografiju nekog grada, ako je okačeš na bilo koju platformu, bez da si ti napisao tu nekakve koordinate za tu fotografiju, niko je neće pronaći. Jer internet je ogroman. I jednostavno, za tu vašu fotografiju će videti nekoliko vaših prijatelja na Facebooku ili na Twitteru ili na Instagramu ili već gde ste postavili je, ali niko dalje od toga neće ni videti ni prepoznati. Znači, da bi se umetnost danas kvalitetno reklamirala, potrebno je ipak obratiti se ljudima koji su na internetu osposobljeni za to. Što se tiče ovih stvari koje sam govorio prethodno, kao što su recimo ta specifična kultura na internetu, mimovi ili videoklipovi ili blogerski tekstovi, kod nas su ti, recimo, ja ne znam sad zaista, Peđa je govorio o tim blogerskim tekstovima kao određenoj vrsti umetnosti. Sad sam pročitao, ne znam, možda preko 700-800 različitih blogova i tu sam od tih svih blogera možda uspeo da nađem nekih desetak koji se izdvajaju po nekom specifičnom stilu i koji imaju nekakav kvalitet i koji umeju da prenesu nekakvu ideju. Većina njih piše uopštene stvari, tipa nešto, evo, ustao sam jutro, sunce sija, nemam pojma, kiša pada ili otkud znam neke gluposti koje nikoga ne zanimaju. Ljudi misle da ako umeju da pišu i ako su malo pismeni, da je to sasvim dovoljno da bi oni otvorili svoj blog i napisali nekakvu budalaštinu. Da bi umetnost imala zaista nekakvu vrednost. Ja sam, evo, pre nekoliko razgovarao sa jednim muzičarom, on kaže, pa dobro, kao, što je sad taj Aca Lukas bolji od mene? Evo, ja sam višlji, nemam pojma od njega, on je neki mali patuljak, šta sad, kao, zašto ljudi toliko baš slušaju njega? Mislim, da sad mogradim, ja ne slušam Aca Lukasa. Pa ja kažem, vidi, rekao, ti sviraš kao robot, pevaš kao robot, uopšte se ne unosiš u to što radiš, ti jesi muzičar već neki 10-15 godina, ali nemaš dušu, brate. Aca Lukas ima dušu, sad šta njemu daje tu dušu, to je drugo pitanje, ali on se unese u to. On se unese u to, on to otpeva, on tamo nešto iskrče se, nemam pojma. On napravi atmosferu u publici i to je ono što jeste umetnost. A ti, koliko god da si muzički obrazovan, jednostavno nemaš taj talent i džaba ti sva ta škola. Znači, tako isto i na internetu. Znači, postoje ljudi, influenceri koji ja rado pratim. I njihovi komentari, statusi su stvarno vrhunac umetnosti. Neki twitteraše pratim svaki dan, ako čisto da bi se nasmejao, koliko su zanimljivi, komični. Dok opet, nažalost, većina je dosadna, ali u tome jeste stvar. Nije svako talentovan da prenese informaciju ili da izazove nekakvu emociju. To i jeste stvar pravog umetnika. Pravi umetnik uvek može da prenese informaciju na način na koji je to njemu specifično i da izazove nekakvu emociju. To nije talent koji je dat svim ljudima. Inače bi svi bili umetnici. To je dat talenat pojedincima. I ti pojedinci su prepoznatljivi na internetu. I taj talenat i ta njihova vrednost na internetu
je zaista jedna posebna kultura i to i kultura koja ima svoju vrednost. Nažalost, onog momenta kad nestane struje, mi više to ništa nećemo imati. A malo ko od njih je rešio da to odštampa u knjigu. Neke stvari se ne mogu ni odštampati, recimo ti videoklipovi se ne mogu odštampati. Filmovi sad su manje više svi u digitalnoj formi, makar da su na traci pa bi mogli biti sačuvani u slučaju nekakvog energetskog kolapsa, kojim će možda i biti. Tako da ovo pitanje je zaista šta će ostati od sve te umetnosti koja sada postoji na internetu. Ali u svakom slučaju je zanimljiva ta stvar da na internetu ipak postoji posebna kultura i posebna umetnost. Bilo je zanimljivo, pre neki dan kruži jedan internet mim koji je rekao, kaže, zamisli, ugasi se Instagram, pukne im server i odjednom više nisi supermodel. I to je zaista jedna velika istina, ne samo za modele, nego za gomilu umetnika. Ali ne samo umetnika, nego mnogo, mnogo ljudi koji zapravo žive od društvenih mreža. E sad, poenta je u tome da generalno u današnje vreme mnogo stvari ima veštački napumpanu vrednost. Samim tim i influenceri, samim tim i internet profili na Facebooku, na Instagramu, stranice i tako dalje. Veštački napumpanu vrednost. U smislu previše se značaja dodaje tome, više nego što to zapravo ima nekog značaja. Ma dobro, ali ako influenceri mogu da utiču na, ne znam, nije 100.000 ljudi, to nije zanemarljivo. Ok, slažem se s time, ali sad, kao što može da nestane, ne znam, svetski dug, ako se ugasi server Svetske banke, tako može da nestane i, pa da, zaista je tako. Tako može da nestane i nečiji uticaj na internetu samo ako mu se ugasi profil. A svedočio sam... Šta je definicija umetnosti? Ne, ovo smo... Ok, umetnost je posebna... Dobro, da. Složit ćemo se. Ali postoje blogovi koji su zaista umetnost. Da, slažem se, ali vi kažete ima jedna gomila smeća koja je potpuno nebitna, neinteresantna. Ne bih rekao da je baš smeće. Ima, i, ima neki blogovi prenose informacije. Neki se bave nekim... To je već... Nekome je to što neko kolje pile umetnost. Mislim, meni nije, ali... Ne, hajde ovako da razdvojimo. Internet je samo novi medij koji je omogućio ljudima koji se bave umetnošću da se izraze na nov način. Da, ali to je kao jedan virtualni buvljak gde je svima omogućeno da iznesu tezu. Da, upravo tako. Upravo tako. Možemo to da uporedimo recimo sa umetnicima u našem gradu, gde se jedni nalaze u galerijama, a drugi svoje umetnine prodaju na ulici. Isto tako, da. Da. A i u galerijama ima svega. I u galerijama ima svega, tako je. I bitno da, je... Ali žele da se drugo pojavi na internetu da nešto kaže, ja ne mislim da se to sad treba zvati. Ne, apsolutno i nije. Nešto je prosto informacija. I to što ste vi rekli, vid komunikacije, nije sve umetnost, ali malo smo samo proširili priču u tom smislu da sada došli smo do toga bilo šta zapravo što se pojavi na internetu može da nestane. I to sam baš hteo da kažem, svedočio sam tome nedavno da je momku koji ima onako fino praćenje na Twitteru, on se bavi konkretno pisanjem suplemenata za društvene igre, znači to su neke dodaci. To je vid umetnosti, da se razumemo. Znači, prvo što je veština, on mora da ima to znanje koje to podržava,
a drugo što zaista treba znati pisati, pogotovo na nekom drugom jeziku. Momak je Grk, piše na engleskom jeziku, mislim sad da ne idem dalje. U svakom slučaju, njegov Twitter profil od skoro 9000 pratilaca je bio ugašen. I on se sad bori sa Twitterom trenutno da mu vrate profil. Jer on sad odjednom nema više to prisustvo na internetu koje je imao nekad. Bez obzira što ga mi koji ga poznajemo podržavamo jer je zaista dobar momak i zaista dobro radi to što radi, međutim Twitter ima neke svoje algoritme koji odjednom dođu i kažu cap, doviđenja, nema više. Isto se dešava i sa Instagramom. Za Facebook nisam ništa čuo, ali isto. Verovatno. Mislim, nisam dovoljno prisutan na Facebooku. Ja sam bio blokiran proteklih mesec dana. Da. To je to. Da, tebi je bio blokiran nalog. Pa sam se čudio kad si mi poslao poruku s drugog. da se vratimo samo. Nešto zaista jeste umetnost, nešto je pokušaj da se bude umetnik, ajde da se tako izrazimo, nešto je samo prenešena informacija u novom vidu komunikacije, a nešto je opet primenjena umetnost koja ima svoju neku drugu vrstu vrednosti. Ja sam konkretno u poslednjih godinu i po dana baš u tom svetu proizvodnje društvenih igara i sarađujem sa nekoliko firmi iz celog sveta i konkretno zahvaljujući tome, naši umetnici ovde iz Novog Sada, mahom, mada poznajem nekoliko njih iz Brazila, Španije i Slovenije, Hrvatske, ne znam nija, ali većina ljudi, većina umetnika koje poznajem iz Novog Sada. I zahvaljujući tim konekcijama koje sam napravio, ti umetnici imaju šansu da svoju umetnost plasiraju negde. Pa oni, iako rade i tradicionalnu i digitalnu umetnost, ipak je digitalna umetnost ono što na kraju završi na internetu, na nekoj objavi, u nekoj knjizi, na nekoj karti za igranje ili tako. Ono što mogu da umeću. Međutim, evo, sa jednom Ukrajinkom sam sarađivao pre nekoliko meseci, malo više od pola godine. Ona, recimo, sve radi tradicionalno. Međutim, uzme skenira, uveliča crtež i taj njen crtež završi kao digitalna umetnost, sve jedno. Konkretno je bila u pitanju jedna društvena igra za koju je ona radila apsolutno sve ilustracije i devojka je stvarno majstor. Iako sad kad ja kao neko ko se razume u tu vrstu umetnosti i ilustraciju konkretno, kad gledam njene ilustracije, to je u suštini jednostavno. Ali onaj put koji je ona prošla, da bi to izgledalo tako jednostavno, a tako efektno, taj put je izuzetno skup i izuzetno komplikovan. Tako da, postoje, kažem, razne vrste umetnosti koje na razne načine mogu da završe, zahvaljujući internetu tamo gde treba da završe. Da li je to neka online galerija, da li je to e-mail za neku fizičku galeriju u kome ćemo poslati fotografije svojih slika, koje su opet digitalne fotografije. Sve je ispreplatano, o tome se radi i internet je samo još jedan novi medij koji nam omogućava zapravo da kako reče? Da je to mogućnost. Da je mogućnost da da ta umetnost završi tamo gde treba da završi. I zapravo zahvaljujući internetu, iako, kao što je Željko rekao, da, ima gomila bezvezarija. Biću slobodan, reći ću 80%. Ali među tih 80% bezvezarija ipak ima onih preostalih 20% prave vrednosti, prave umetničke vrednosti, što u literarnom smislu, što u audio-vizualnom smislu, film, ilustracija, slika i tako dalje, i tako dalje. Mislim da... Da, jedan moj prijatelj iz Niša je pravio, ne znam kako se to stručno kaže, kombinovao je stare fotografije Niša sa savremenim fotografijama. To je jedno jako, jako zanimljivo ugao gledanja. I onda je postavljao, recimo, kada je srpska vojska prolazila kroz Niš ili kada su Nemci bili za vreme Drugog svetskog rata u nekom delu Niša. I onda pola fotografije je stara fotografija i druga polovina fotografije je trenutno sadašnja fotografija Niša. To je neverovatna stvar i neverovatan je utisak. Danas
može to da se uradi na tradicionalan način, ali je veoma komplikovano, dok je internetom isto dosta teško odraditi, ali prilično lakše nego da se radi na tradicionalan način. To je pitanje je da li bi se moglo tako precizno odraditi to bez interneta. Znači da se postavi isti ugao kamere, da se fotografiše. Bez digitalnih medija, da. Bez digitalnih medija. Da. Tako da postoji ipak na internetu čitav niz mogućnosti koji van interneta ne postoje i koji daje savremenim umetnicima, on je pre svega čovjek fotografije, znači, koji daje savremenim umetnicima mogućnost da se izraze možda mnogo bolje nego što bi to uradili na tradicionalan način. Ima i toga, jer kao što rekoh, nekome je internet majka, neko maćeha, mislim, neko se jako lepo snašao u toj komunikaciji sa ljudima na internetu, odnosno sa internet kulturom, a neko se nije snašao uopšte. Znam mnoštvo umetnika koji i fino radi i fino zarađuju zahvaljujući digitalnim medijima. Znam čak jednu devojku koja se bavi tradicionalnom umetnošću, ona svoje umetnine, koje su zapravo sitnare, to su slike sa bojama za platno, ona slika na torbama i to prodaje. Mislim, to je umetnost, da se mi razumemo. Ali zahvaljujući Etsyu konkretno, ona je uspela te svoje torbe da plasira po celom svetu. A sa druge strane, da, znam jednog momka, poznanik, on je vajar i pravi skulpture, biste u suštini, ali pravi biste tako po porudžbini ljudima i ne znam nija šta, međutim pravi više to neka fantazija, ne, to su ne znam, neka vile neke, neki ne znam, rogata neka stvorenja i tako dalje. Mislim, mitološka bića, da, raznih vrsta, oblika i boja. Ali point je u tome da se on u tome isto našao i da je uspeo da plasira. Međutim, opet je uspeo da plasira zahvaljujući ArtStation, odnosno jednoj od platformi na kojima se plasiraju vizualne umetnosti. U svakom slučaju, bilo da je umetnost na internetu ili van interneta, za umetnost je potrebna kreativnost, potreban je talenat i inspiracija. Da li imate nekako pitanje?